Juče je u par navrata oko 3 do 4 časa nestajalo električne energije i to je stvarno neplansko nestajanje električne energije, inače da je bilo plansko, oni bi najvratnije nas obavestili. S obzirom da mi nemamo automatski način za prebacivanje na agregate i paljenje automatskog agregatnog sistema, da bi odmah preuzeli na alternativni sistem snabdevanja električnom energijom, došlo je do naglog gašenja glavnih pumpi u booster pumpi, pumpe stanici za Indiju, sa tim efektom naglog gašenja pumpi dolazi do takozvanog povećanog pritiska u mreži, uzburkavanja dijela mreže i podizanja taloga u mreži, dolazi do pada pritiska i mi smo u tom trenutku dobili mutnu vodu. To su građani na svojim slavinama osjetili, da je to mutna žuta voda, ali to je efekat samo podizanja tog taloga usled ovoga hidrauličkih udara. Par puta tako i bilo. Mi smo pisali dopise našim saradnicima iz elektrodistribucije da što manje tih efekata bude, pogotovo se dešava da imamo kratkotrajne, ispod 40 milisekundi, naši uređaji, svi elektronski, dešava se da uređaj strada, jer ne može tako kratak period nestanka električne energije da izdrže uređaj i mi smo njima to par puta obavještavali o tome. Mi to rešavamo tako što ispiramo sada te čepove u mreži, ispiramo, danas idu 2-3 ekipe za ispiranje i ja zaista zamoljam građane za razumevanje, a i sama mreža će se po sebi taložiti, tako da će danas potpuno ima i čistu vodu kao i do sada što je bila.